Srbima. Izmislio nešto o čemu bi mogli da pričamo večeras u ovom uvodnom monologu, koji inače traje kraće nego što radimo to. I onda sam gledao te datume, šta ima, nema ništa posebno da se dešavalo 23. maja, onda mi pao na pamet 25. maj. Dan mladosti, pa rekao, aj danas da pričamo malo o danu mladosti. Izvini, Ćelo. Ovo da je... Ćeli iz zavese, ove. Gleda kalendar iz 1936. Sniman pre neki dan. Dan mladosti se slavio 25. maja, ali će da ga pomere za 5. mart. Vidim da svi znamo kome je rođen 5. marta. Mnogi se sa nostalgijom sećaju sleta koji se izvodio na stadionu JNA. I to je jedino simpatično što se tamo izvodilo. Ali bez tuge kako se stvari razvijaju, tek će biti sleto. Nema nikakvih problema. Ja sam učestvovao. Je li učestvovao neko od vas na sletu? Jeste. Wow. Kao u kojoj ste ulogu imali, mislim? Pa ne, svi smo igrali, nego i bila je uvek neka tematska priča. Ja sam bio kao dete od nekog mladog para. Gde ste bili deca ili ste bili par koji ima dete? Da, ja sam ostao i danas dete, to je. Bilo je lepo, dobili smo onu uniformu. Super je bilo. Super je bilo. Ja sam tada saznao, recimo, da u Pančevu žive ljudi. Da, ovi par je bio iz Pančeva s kojima sam ja igrao. Mislim, normalni ljudi, isto ko mi. Sve malo kašljio, ali dobro, to je sve... Sve je bilo okej. I tad sam bio prvi put na stadionu JNA. I od tada još samo dva puta. Ne lažem majke mi, ja ne idem tamo, ne idem tamo. Tamo žive loši ljudi, nikad ne idem tamo. Šta vi radite, ološi, brajde, bre? Ovu nameštenu što vam nije odgovarala, šta? Izvinjam se. Ja vidite koje su to budale sa stadionu. Tradicija... Tradicija nošenja štafete nastavljena je jako je Tito umro 1980. godine. Izgleda da se u komitetu za proslavu nalazi u Koštunicu. E, sećate kako se nosila štafeta posle Titove smrti? Pod kojim sloganom? Niko se više ne seća. Štafeta je nošena pod sloganom i posle Tita Tito. I mi se tog slogana i dan danas držimo. Dobro večer, ovo je vaša veća komedija, dobrodošli. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam 5. mart, to slavi. 5. mart ima se slavi Sergije redovno. Ja ga slavim. Redovno, u mojoj kući mi to obeležavamo. Sljedeći 5. mart ćeš da pevaš na trgu. Ja sam prepevao i prošao pevaš i ovaj. Dobro večer, dobrodošao. 5. marte. Dobro večer, kako šta je ono? Čestitam titulu. Tako, hvala. Živi zdrav. Nadje se sreća. Evo, ja ću te pozvati na naš stadion, mada ni ja tamo ne idem, ali pozvaš. Ne, ne idem, stvarno. Mogu li da vam zajem? Ne, ja ne idem 3 godine. Zadnji kad sam bio, lomili su neke stolice i gađali. Ne idem na futbol, već 3 godine idem. Pa ništa ne propuštaš, ja bih. Znam, zato i ne idem. Da, dobro, ali došli kod nas, mnogo ti hvala. U ovoj sezoni zaista ozbiljna plejada glumaca prošla kroz ovaj studio i učestvovala sa nama u ovim večerima komedije. Drago mi da ćeš ti biti jedan od ljudi koji su prošli kroz studio. Znaš o čemu se radi? Nemam blagog pojma. E pa vidim, samo se opusti, mi ćemo te voditi kroz večer. Điđa ti je tu za sve što ti treba. Kaži. Stavi ruke po glavu, ruke po glavu. Koliko mogu se opustiti? Može, da. Sad ćemo da spustimo zavesu i onda ti, Điđe, imate svojih 12 minuta. To mi kaži. Idemo da radimo. Vreme za našu prvu igru improvizacije, muzički kaladont. Pevanje ti ide. Ne može bolje od toga. Znam, trudim se. Ne, vidim stvarno da si istilizovan si danas za razliku od prošle. Taj crossover između proleća leta Ivana Ivanovića. Tako je, da, to je duga priča. Muzički kaladont funkcioniše ovako. Vi započete neku pesmu i u trenutku kad ja prekinem, njegova poslednja reč je
prva reč tvog stiha koji ćeš odgovoriti. Dobro, dobro. I tako dok nije neko ne izgubi. Jel si igra nešto na brzinu ili pa, mogu da... Pa treba da se reaguje recimo u nekom prosječnom intervalu između 4 i 9 sekundi. Dobro, okej. Tako nešto, znaš. I da ovaj ko ne zna, on klekne dole i taj deo je super, vidjet ćeš to. Nema da brineš. Spremem se. Dobro. Dobro, spremni. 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 Mi smo važni da gonim, to mi je jasno veliko. Izvolite! Hoćemo s nečim veselim, ajde. Ajde. Ja ne mogu sve i da hoću zaboraviti plavu kapu, a vozovi idu danju noću kroz sve. Noć! Noću! Bio neko u podlogovima? Podlogovima ja nisam. Ja jesam. Stvarno? Bio sam u podlogovima. Noću. Noću danju, zbog ljubavi patim ja. Prezoru, gorke suze lijem ja. Ja sam se ložio na tebe, pa ne mogu. Kako sam se ja ložio na tebe, pao na ramo dan. A ti si bila mrtva, hladna, ti si bila mrtva, ti si bila... Jesi na mrtva zaustavio? Ne, na bila. Na bila. Bila. Bila mi je jedna topla zima, bila mi je sve što srce ima. Bila mi je, ali više nije. Prijatelju, stari, pozdravi. Kako ne znam, teoš, dičiš te kapisnu. Ja se smiješ, bro. Jezivo, ajde. Pozdravi. Na pozdravi je za usim. Pozdravi je, pozdravi! Volim je to pre! Isti auto je! Da mogu poslati joj suze. Suze bi joj rekle sve. Pozdravi... Jel na poz ili na sve? Na sve, na sve, na sve, na sve. Sve je laž, samo pusta laž, što se oko nas u krug vrti. Sve je laž, samo pusta laž, sve je... Sve, na sve, na sve. Na sve? Sve, da. Sve što... Ne, sve je moje, tvoje, samo reci, ne pitam za cenu. Ništa nije dobro, da kraj sebe imaš takvu ženu. Kad kraj sebe imaš takvu ženu? Kad? A kad? Kad, ajde. A kada dođe zima i prve pahulje, čekat ću te, moja buco, kraj prve gimnazije. A nećeš, nećeš doći. Dobro. Doći. Doći. Ne treba na doći ću ti u snovima, kada noć proguta dan. Pas ću kao kaplja rose, nežno na tvoj dvoj. Na tvoj, tvoj, tvoj. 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 Na tvoj? Na tvoj. Na tvoj. Rekao je da će na tvoj. Tvoj, ja nisam tvoj, mene mesto ne držim. Urazim se, devojčice, ajde pusti me. Ne bude me devojčice. Izvinjam se, na devojčice. Meni je devojčice. Tebi devojčice. Uprko sudskoj presu. Dobro, ajde, ajde. Devojčice. Devojčica bi izživela, bi ko kraljica, na nju ko kraljica, noću ko carica. Hej, mala malena, srce si mi zavela, hej, mala malena, srce si mi zavela. Malena, malena, malena. Ej. Malena. Malena. Ali nije na mene. Malena, kako ću bez tebe sutra, malena. Što je ovo? Fali će mi s tobom jutra, ima drugih, ima bolju. Gdje smo stali? Na ima. Ima jedna krčma u planini, gdje mi se svetla noć u dolini, sam potopali sveće,
Sveće. Sve će biti u redu. Sve će to, o mila moja, pokriti snjegovi i rumeni sad. I gdje će poki slepe sa svoga oha prhnuti na juž. Šta si rekao, gdje će sreću da ti dam. Ptice. Bile su buve, ali sam sjetio su ptice. Pokisle ptice. Ne, možda... Ja sam na ptice te prekinem, ali nisam čuo ptice, čuo sam gde su bube ili gde su vrbe. Buve. Ptice. Sreću da ti dam. Sreću da ti dam. Gde sam izustao na ptice? Ptice, ptice. Ptice, selice, al se opak vraćaju, a ja neću nikad na ta mjesta. Što ne? Mjesta. Tebe sjećaju. Mjesta. Mjesta. Mjesto. Mjesta za dvoje, što ljube mjesto. Se... Mjesto. Stani, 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 što? Mjesto mene voliš... Ne, ne znam. Mjesto. Dobro, mjesto sine. Mjesto me čekni, sine. Dobro! Evo vam je zvizno. Okreni se na desno. Možeš doći. Sergij, ti počinješ. Ti počinješ kao da... Imam tu fazu, dobro. Ima vas toliko. Znam. Imamo mi vremena. Ja, evo da brineš, prijatelji. Pa ja, kondicije, Bog da ti... Imamo mi vremena. A, vremena i zavesu, sve imamo. Nije to cijel studio, bre. Izvoli, možeš pesmu koju hoćeš. A? Na srpskom jeziku. Počni bilo ili hrvatsko. Ko ja? Da, ti počinješ. Osim Bog Božiško, on je dosta različit. Tri jezika, su vrlo slične, da. Ili da... Može na nemojte mi ubacivati nove jezike, zbunit ću se. Čekajte, Ti, čo ti? Čekaj, čekaj. Ne moraš da napišeš, nego... Bilo koja pe. Da, to nisam rekao, da. Nego postojeći, znaš. Prvo što mi palo na pamet. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jednom bih trebala da osetim samo u mislima taj savršen dan. Dan. Dar smo imali Očekio. Već par puta, ajde da ne ponovim ništa, čekaj. Jer toliko znaš tih pesama. Da, imam pesama sa... Ajde bre, nemoj... Imam ja odmah, sam ja odmah. Tribina. Dana. Dan, naš je dan, bio samo nebo. Osvjetade, oj, jeste školovani. Dobro. To su samo dvojica glava, pisam. Glava. Glava, dobro. Znači, ako ti dobiješ glavu, ti počinješ. Ako dobro. On dobije glavu, dobro. Opet ti počinješ. Dobro. Glava, glava, počinje ja Sergej. Tako je. Drž se bane. Drž se bane. Dajte mi nešto, ljudi, mi dajte. Pa evo ga, malo pre si setio, neku pesmu koju ti voliš, možda bilo koju. Pa ja volim Miriam pesama, češ, sve su na engleskom. Čekaj. Na engleskom? Ne, znači, može i na engleskom. Neću. Neka. Nemoj, ne da tu stranu, Đorđe. Daj nešto u DKV, eto, to svi znaju. Čekaj, no DKV. Može i Dino Dvornik, to znaš. Da primjer, ajde. Još lutaš mi po mislima, čak i sada kada nisam tvoj, tvoj smo imali. Još držiš me u zubima, bez tebe nisam više svoj. Svoj. Pazi, njih dvojice već čuče. Priključim se ili umri. Tako je, prijatelju. Svoj, ja nisam svoj. Mene mesto ne drži. Sergej pobeđuje, čestitke. Videli ste. Ivo, ajmo! Hajdemo svoj. Bravo, maestro. Bravo. Imao sam najbolje namere, ali s propozicije su takve, momci, nisam vam ja kriv. Da. Svoj. Stvarno nema ništa na svoju. Svoj. Dupla kruna! Vidi, evo. Pre nego što počnemo ovo takmičenje u fazonima, imamo najnovije vesti, ako si ti okej. Okay, da Nika, o... ja vesti volim više. Ne gledajte ljudi, a vesti... Pa zbog tebe smo i napravili. Oni snimaju, jurim na YouTube i skupljam. Da. Znam da vraćaš neko, ono da. Na D3 Go i ovo. A, vreme je za sveže vesti. Vesti u Venu. Vesti u Venu. Go, šokantno. Aleksandar Vulin jedva iščupao kaži prst iz usta.
Skandalozno. Donald Trump besan. Krov Bele kuće prokišnjava. Senzacionalno. Bojan Pajtić ne može da se seti ko je. Paparaco. Sergej Trifunović ne liči na sebe. Senzacionalno. Vlado Georgijev unosi mikrofon. Nijedan je lič. Malo li, ali vrlo malo. Nije to dovoljno. Nije to dovoljno. Znaš, imamo on i ja super anegdotu na tu temu. Da. Da, on me nešto zvezao na stadion i onda sam mu ja rekao, aj bre ti kineski Sergej Trifunović. To je stara fora. Jeste, pa ovo je bilo pre nekoliko godina. Da, imala je potpuno drugo značenje kad sam je smislio. On je dečko iz Adrana, izvini, molim te. Vreme je za takve činje. Dakle, izvini. Adrani. Nađi na Google Maps. Igramo rečenicu. Živiš u Adranima, mala, i do tebe ne dopire moj bas. Taksi je preskup, zato hvala, avionom kući stići će za čas. Pa svi, ti živiš... Sergej neće odrastu u Užicu, pa mi lakše malo. To je lakše naći da Google Maps. Dobro. Da bi ova igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon. Pošto Georgijev nije tu. Georgijev nije tu, Vlade zauzi. Sergej, ovako stoje stvari. Ja ću zadati rečenice koje treba da govorite i kada završimo tri runde, publika će dati ocenu koja je bio najduhovitiji. Oni imaju neke sprave s pomoć kojih glasaju. Tako da ja nemam uticaja na ovo da znaš. Idem kaže rečenicu mi polivu. Ja vam kažem sada, recimo, radimo rečenice koje bi navigacija rekla da može. Dobro. I onda vi zamislite koja je to rečenica i kako kome pada na pamet, izađe na mikrofon. Dobro, dobro. I eto, onda ćemo krenuti od rečenica koje bi navigacija rekla kad bi mogla. Dobro, ajde. Već je stil. Kad si ti vidio navigaciju? Treba stići. Kad si ti vidio navigaciju, prijatelj? Treba stići u Adran, ajde. Ajde. Pusti čovjek. Ulazimo u Crnu Goru. Bog nek nam pomogne. Dakle, rečenice koje bi navigacija rekla da može. Adrani, destinacija nije pronađena. Do you mean? Stvarno sam mislio da je most završen. Očitavamo ponovo. Ja sam teo, did you mean? Adrani. Ali nisam teo. Ne to levo, drugo levo. Šta bi rekla navigacija da može? Za 100 metara skrenite desno. Vidi budalu, preračunavam. Šta bi rekla navigacija da može? Šta si to ukucao? A ne, više ne prolazim ulicom do Sitejevo. I nemam pojma kako je kutno. Za pevanje, samo za pevanje. Ulazimo u Republiku Srbiju. Posle 17 km skrenite desno. Ako budete vozili malo sporije, morat ćete da platite parking. Šta bi rekla navigacija da može? Č, brate, č, nije Zdravka pčelara, nego Zdravka čelara. Još imamo to, ajde. Jebate, gde smo, trebali smo, bacamo kamenčiće. Prelazite plavi most. Nakon treće dame, skrenite desno. Ne. Vi ste ženo skrenuli. Borča. Ne idem ti ja u Borču. Stigli ste na odredište. Ti si mi sav za striptiz klube. Ne, ovo si stvarno.
Nakon 100 metara skrenite levo, pa desno, pa levo, pa desno. Ma za jebam se, izgubili smo se. Dobro, to je, ima neko su, nema neko su. Dobro, idemo dalje. Rečenice koje su dobre za roditeljski sastanak, ali ne i za seks. Dakle, rečenice koje su dobre za roditeljski, ali ne i za seks. Nemoj da pobrkaš, Điđo. Neću. Roditeljski. Moja mama nije mogla da dođe. Pozvala sam sve da se pripremimo za ovu Budimpeštu. Znači, kada odete kući, obavezno ispričajte deci šta smo radili. Znam da je bilo problema, zato sam vas i pozvala da mi saspete u lice sve što imate. Perišić, sve opravdano jer je bolestan. Rečenice dobre za roditeljski, ali ne i za seks. Ovo nije dobro ni za roditeljski, ni za seks. Svi se žale na vašeg malog. Realno, nije za... Upravo si. Okej, to bi bilo to. Vidimo se u trećem tromesečju. Znači, dobre za roditeljski, ali ne i za seks. A za nekih 5 minuta će nam se pridružiti i gradski sekretar za obrazovanje. E, ovo je dobro za roditeljski, ali nije seks. Predlažem da sledeći put prisustuje i deca. Trenutak, samo da završim sa Nikolinim ocem. Dakle, dobro za roditeljski, ali ne i za seks. Ovo mi sve teže pada, ja sam žena pred penzijom. Tako i gledaš, znaš. I još jedna stvar, pušenje u WC-u je sve veći problem. I onda nije otkud ulete domar. Kaj onda nije otkud ulete domar? Znam da nema dovoljno mesta, ali probajte da se nagurate. Dobro za roditeljski, ali ne i za seks. I prioritet je da se danas dogovorimo da ulaze jedan po jedan. Nadovez. Pero nadoveza. I treba svi da skupimo pare za ovog malog što nema da plati. Nema još. To, to. Dobro, idemo dalje. Rečenice koje ne želiš da čuješ u reklami. Dakle, rečenice koje ne želiš da čuješ u reklami. Propevajte i vi u školi pevanja Banera Ičević. Jeftin pokušaj iz provincije, da. Za finalnu obradu vaše stolice naša šmirgla, naš toalet papir. Dečija pašteta, ime sve govori. Smršajte brzo i lako. Romantični produženi vikend u Čadu i Etiopiji. Klinika za abortuse, Perišić. Molim vas, kupite naš proizvod da imamo više para za bolju reklamu. Pečenjara Perišić. Nalazi se u okviru klinike za abortuse, Perišić. U slučaju neželjenog dejstva nećete stići nikom da se poželite. Dakle, rečenice koje ne želiš da čuješ u reklami. Stolarska radionica za pravoslavne oltare. Pravljeno s tri prsta. Moram muzički džingl. Tejne, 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 kafana kod mare, na Ibarskoj magistrali. Tejne, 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 jer zašto da ginete trezni? Tejne, tejne.
Tokom onih dana, tenzija raste. Zato legalizuj. I'm with you. I'm fucking with you. Da, da. Ovo je dobro. Ovo je dobro. Da, ja imam još jednu kliniku s tvojim imenom, ali možda da... Uvek je dobro čuje neku kliniku. Nemoj se poreza, znaš. Ti sad će mi kao dana kudela. Registruj drugu firmu, šta sad i ti je. Na paušal. Klinika za amputacije Perišić. Izgubite od 1 i do 10 kilograma. Okej, okej, okej. U redu je, u redu je. Ta fora je nekako dobila noge. Dobro, može publika da glasa? Sve u redu? Može. Bane, molim vas, unesite elektronske naprave za davanje i sabiranje glasova. Dobro, momci, da li ste spremni, čujete glasove objektivne beogradske publike. Molim vas, uzmite vaše elektronske naprave u ruke. A vaši glasovi za Sergeja Trifunovića, molim vas sada. Brže, jače, bolje, možete li. O, Boga mi. Što se mene tiče, neka ovako prođe ovaj slogan na sledećim izborima. Vaši glasovi za Điđu sada. Treba menjaš slogan, znaš. Da, izgleda. A ne, hvala. Hvala. Vidiš kad se nema slogan, koliko bolje. Znači, znate li ćeo da ode, on će da ostane, uvlačite se vidite. Naši glasovi za Aleksandra Perišića, molim vas sada. Mislim da su ti ovo zalivadili zato što si kasnije. Jeste. Ja ih znam, to su moje ljude, znaš šta. Ali, ej, ali vas molim da u drugom krugu glasate pošteno, okej? Vaši glasovi za Baneta... Sad se obraćam isključivo kameri, vama ništa. Vaši glasovi za Baneta, molim vas sada. Dobre. Hvala. Jedino sam ja. Jedino sam ti. Ali vidi, ne mora znači to ništa. Baci to da ovo... Ali nema, to nije... Da vidimo kako je stanje na tabeli, koliko bodova je ko osvojio. Srđan 89, Aleksandar 80, Bane 75, Sergej 39. To je... E, dobro, ne može i titula i pobjeda u kvizu. E, ne može i kvizu. Stvarno mislio da ćete osvojiti titulu, da te ja dovedem ovde kod mene da ti pobediš. Da, ti pobediš. Da, ne može i titula i pobjeda u kvizu. Kapirao sam to. Znači, nećeš pobediti nikada. Ovde. U ovom studiju, ne, znaš kao. I sad nastavim sa svojom pričom. To je Ancelotijev rečenica. Ne može i titula i pobjeda u kvizu. Tako je, ne može. Mi imamo jednu rubriku koja se zove Zbunjeni urednik. Šta radimo? Dobro. Uzimamo fotografije sa sajtova svojih portala informativnih i naslove i ređemo kako mi hoćemo. Bacimo ovako, pa šta se sa čim spoji? Pa i oni ređuju kako... Da, i oni to rade tako. Ali da znaš da sve su autentične fotografije, autentični naslovi sa internet portala. Vreme je za Zbunjenog urednika. Lopov propevao posle dva pitanja. Ona je tatina miljenica i jako je odbila da radi za njega. Ovaj momak pruža toplinu napuštenim psima. Ja Bože. Grozno, ovako izgleda čovek koji se nije kupao 60 godina. Koliko vam vremena treba da nađete grešku na ovoj slici? Znaš šta, taj iskreni topli osmeh je razoružavajući. Jeste, ja se sjećam kad se Toma prvi put nasmio, to je bilo u snimanju spota za predsjednički izbore 2012. godine. Ja sam ga vidio, tek kad je dobio izbore, se nasmio, to je izgledalo kao, kako se zove onaj Smithers u onim Simpsonu. Ne, on ima taj neki, to je njemu je osmeh neprirodno stanje na licu, znaš. Da, nije navik. Pa nije ni Aleko isto. I Vule isto ima problem sa... Kiselina, sa neka kiselina. Da, on se smije zato što je njemu neprijatno što je toliko bolje od njih. To je sasvim drugi pravac. Ubi ga težina. Tako je. Pa mu razvori ti da ustaješ u 4 ujutru i ti bi se tako zove. Ja ne bi ni išao u krevet. To ti pričam. Ja sam tako i radio neko vreme dok nisam završio u bolnici. Jesi bio si? Da, više put. Dva put sam bio. Kako ti sad? Sad mi je super. Naspavao se tamo. Dobro, dobro, to je lepo. Što mi pitaš? Pa smo ti dali infuziju ovde, bre, tako smo ti pokonali infuziju. Tako je bilo. Drugo polovreme, možeš, a ne možeš.
Da bi ova igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada Bane unosi mikrofon. Ovo je najbolji deo, mislim, da Bane unosi mikrofon. Bili me ludilo, želim. Hvala, Bane. Dakle, ovo je već uigrana rubrika Možeš, a ne možeš. Dakle, možeš reći o Monalizi, ali ne i o svojoj ženi. Šta možeš da kažeš o Monalizi, ali ne i o svojoj ženi? Sad Tamara oštri nož. Lepa je zato što je sređena bojama. Možeš o Monalizi, ali ne i o svojoj ženi? Hteli da je ukradu pet puta. A obrve gotovo neprimetne. Može o Monalizi, ali ne i o svojoj ženi? Ma to po ceo dan visi u muzeju, bre. Može o Monalizi, ali ne i o svojoj ženi? Nije nešto za spavaću sobu, bolje bi čučnula u trpezariju. Ja imam. Pa svi kažu da je lepo, ja nešto ne vidim tako. Može o Monalizi, ali ne o svojoj ženi? Raspada se, brate, svake godine ide na restauraciju. Šta bre, nju je Leonardo drndo jedno tri godine. A, iz jednog ugla stvarno liči na muškarca. Dobro neče. Dobro neče, ajde, nema veze, ajde. Ne zna se mnogo o njoj. Neki kažu da je bila žena nekog trgovca, neki kažu da je bila kurva. Ajde. Možeš mu Monalizi, ali ne o svojoj ženi. Da. Samo ćuti, usta ne otvara. Dobro, gotovo. Da si ima nešto. Ajde. Što ti kažem? Ti, kad tako kreneš, neš, ti, ja sve mislim da hoćeš nešto sasvim L5, drugo da uradiš. L5, ne, da. Ne, deluješ kao da ćeš da... Znam. Ne, ne, sve uradiš. Okej, okay, ajde. Mogu reći o Monalizi. Ali ne i o svojoj ženi. Zamisli da imaš ženu. Ja imam reprodukciju. Ode, ode. Idemo dalje. Šta možeš reći u westernu, ali ne i u porniću? Dakle, može u westernu, opa, ali ne može u porniću. Dvoboj za malo. Pa tu bi Sergej pokido, bre. Može u westernu, ali ne i u porniću. Popitaj viski, boleće da ga vadim. A gde je Buč? Polomiše mi strelu. Dakle, može u westernu, ali ne i u porniću. Popite mi jednu kontradiktoru. Ovo može i u westernu i u porniću, ali nije baš poželjno. Ne, ne, može. Vreme je da ovo rešimo kao pravi muškarci. Može u westernu, ali ne i u porniću. Ti drži nogu, a ja ću da zakivam. Može u westernu, ali ne i u porniću. Mama, take this badge of me. Može u westernu, ali ne i u porniću. Ja sam ponosni nosilac tri pera. Može u westernu, ali ne i u porniću. Može u westernu, ali ne i u porniću. Ma muzaj je dok ne crkne. Polako, Jimmy, ubićeš tog konja. Šta može u... Ha, ha, ha.
traži u westernu, ali ne može u prniću. Može u westernu, ali ne u prniću. Imam samo jedan metak. I čuvao sam ga za tebe. Može vesterno, ali ne oporniću. Sad će dođe Gidra, pa ste ga naj... Može vesterno, ali ne oporniću. Taj metak neće biti dovoljan. Primio sam ih 1000. Ima jedan koja može i jedan i drugo. On sam čuo i u prniću u westernu, samo što se drugačije izgore. I isto reče za... Fuck me. Imaš ti neku još? Ajde, ti si volao kao bojce izgleda. Može u westernu, ali ne i u prniću. Ko su ovi Indijanci što nas opkoljavaju? Evo će, ajde. O, ne, Indijanci, sad će da nas oderu. Može vesterno, ali ne u prniću. Jer mi smo tri amigosa. Izlazim iz propozicije, o, može i u vesterno u prniću. Kad primiš metak, boli samo prvi put. Dobro, dobro, smo gotovi. Okej. Priču kratim. Dobro, dobro. Možeš da izgovoriš pred saobraćajcem, a ne možeš tokom seksa. Opa, opa, ajde. Možeš pred saobraćajcem, ali ne možeš tokom seksa. A, video sam da je crveno, ali nisam stao. Možeš pred saobraćajcem, a ne možeš tokom seksa. Možeš pred saobraćajcem... Čajcem, a ne možeš tokom seksa. Stvarno nemam dozvolu. Možeš pred saobraćajcem, ne možeš tokom seksa. Da, ja sutra idem na registraciju. Možeš pred saobraćajcem, a ne možeš tokom seksa. Svestan sam da je ovo bilo prebrzo. Bože, pa naravno da je dete vezano. Možeš pred saobraćajcem, ne možeš tokom seksa. Slučajno sam ušao u suprotan smer, neće se ponoviti. Nemam sajlu za vuču. Može pred saobraćajcem, ali ne može tokom seksa. Pa jel opet da duvam? Ja inače ne pijem, ne znam kako bi se ovo desilo. Može pred saobraćajcem, ali ne i tokom seksa. A jel možete vi da ga držite dok ja duvam? Ja sam stao i ovaj deda me zalepio od nazad. A nisam stigao da promenim gumu, ovo mi traje već 2 godine. Ma, znam, pukla mi guma, ali izdržat će. Pa nemoj ti vi, pa kolega me juče odrao. I šta, završiš 6-mesečni kurs i sve ovo radiš?
Okej. Vreme je za glasanje. Jesu mašine spremne? Dobro, molim vas vaše glasove za našeg gosta Sergeja Trifunovića. Oderite slobodno. Kolega mi juče odro, a vi slobodno. A vi možete i danas. Evo, evo. Ali, onda bi za što bilo mnogo bolje da je opet. Dramaturški gledano bolje bi bilo da je. Molim se vaše glasove za Điđu, sada. Za što bi bilo očajno da sad bude od dole. A sada čovek kome je bitno da dobije palac kako god. Vaše glasove za Aleksandra, molim vas sada. Perišić ne bira, da se obavlje, Nije bitno kako je palac, nego kako se namestiš. Kažu, palcu se u nokat ne gleda. Da, bom. Vaši glasovi za Baneta Ričevića, molim vas sada. Lepo si prošao. Da ima tabelu ove druge igre. Ja sam najgori. Srđan 91, Aleksandar 78, Sergije 78 i Bane 73. Boga mi, ja dobijem, ako ja dobijem, mogu se plasiram u osminu finala. I možda uđeš u četvrt finale pa nemaš šta četiti. E sad, znaš kako komičari često uspe da predvide budućnost? Ja sam dramski glumac, nisam komičar. Pa ne mislim na tebe, mislim na nas. Dobro. Nego pitan da li si upoznan s tim kako su svim sami predvidjeli Trumpa i da govorim. Trumpa, da, lupiš i pogodiš sigurno. Tako, mi ovdje imamo vesti iz budućnosti. Dobro. Gledamo vesti iz budućnosti. Već se plašim. To plista. Mišo, bojim se. Mišo, bojim se. Ovo su vesti iz budućnosti za 23. maj 2026. godine. Saša Popović donao odluku o raspisivanju novih izbora za žiri u Zvezdama Granda. Građani Srbije će ponovo imati priliku da izaberu ko će upravljati njihovom sudbinom u naredne 4 godine. Za najviše 2 dana Grand Rig će reći ko ide dalje, izjavio je Popović. Ovoga puta će njihov izbor stvarno uticati na njihove živote. Ivica Dačić lošom šalom usmrtio poslednju pandu na svetu. Ivica Dačić, jedan od najduhovitijih političara po mišljenju Ivice Dačića, uspeo je da svojim šalama usmrti poslednju pandu i tako u potpunosti istrebi ovu vrstu. Posle ove vesti primećen je veliki broj bengalskih tigrova koji kupuju čepove za uši. Nataša Bekvalac angažovala svog ličnog matičara. Nakon stiliste, frizera i fotografa, popevačica angažovala i ličnog matičara koji će uvijek biti pri ruci ukoliko je zatreba za neko iznenadno udavanje. Matičar u svojoj ekipi ima 2 kuma, starog svata i više Bidermajera. Vlasnik Twittera lično obavestio Nebojšu Krstića da nije obavezno da tvituje baš sve što pomisli. Nebojša Krstić je reakciju novo obaveštenje najavio na Twitteru. Kako saznajemo, serija tvitova o ovome će biti napisana u sledećih par dana. Reality u Parovi opala gledanost. Gledanost ovog reality je opala jer su svi koje bi to moglo da interesuje već ušli u ovaj program. Razmišlja se da se u kuću Parova ubaci i televizor koji će emitovati samo Parove kako bi se podigla gledanost. Gledali ste vesti koje će biti. Bravo. Bili su ovo vesti koje će biti, a na redu je bajka. Dobro, igramo bajku, Sergij. To si jedino gledao, rekao si da je to nešto, svakog priča šta hoće u suštini, a temu zadajemo publika i ja. Dobro. Po nekom principu demokratije. Tako da, hteli smo kad je glumac, mi uzmemo nekog glumca, tako da ja prvi biram glumca, neka to bude Bane Trifunović. To onaj dečko što je s tobom igra u onom filmu kad idete nešto u Grčku zajedno. Mnogo se filmova snimio. Sete na plaži, jete sardinu. Dobro, sećaš se tokom bajke. Dobro. Dakle, glumac Bane Trifunović. Sad publika bira neki lik iz bajke, bilo koji. Sergej Trifunović. Krcko Raščić. Kako? Nisam čuo. Kako? Pinokio. Može. Dobro. Lik iz bajke Pinokio. Slobodno glasnije, ja ne čujem, malo sam stariji. I vaše trojica birate alat. Evo, imam.
Ajde. Mistrija. Mistrija, ajde, dobro. Zaista lep alat. Mistrija. Ako voliš Mistrije. Mistrija. Dakle, Bane Trifunović, Pinokio i Mistrija. To je tema za vašu bajku. Bane Trifunović i Pinokio svađaju se oko Mistrije, nepoznati autor. U jednom dalekom gradu, nećemo reći kom... Dobro, Užicu. Pinokio iz Gorjana, ali dobro. Bane, sedeći i razmišljajući koji dramski monolog bih mogao da uzmem za sledeću godinu za akademiju, dođe do knjige Pinokio. I pomisli, lepa je knjiga, a meni bi za monolog trebala neka misterija, da svi onako kažu što je mistično ovaj Bane. I dok je Bane razmišljao o misteriji, nađe Mistriju. Jer je misterija daleko od bilo kakve veze sa realnošću, a i sa Srđanom Dinčićem, by the way. U svakom slučaju, Pinokio se stvorio. Izraste mu nosi s knjige i nateče Bane te u oko. Šta mi to uradi, reče Bane, te uze Mistriju da se odbrani. Na to Pinokio reče, nemoj me povrediti, ja sam Nik iz bajke i normalno je da mi nos raste ako si ju čitao. Bane reče, nisam čitao ovu bajku, tek sam uzeo, no ti mi zabi nos u oko. Na to reče Pinokio, čuti bolje nos, šta si drugo mogu da digneš, dobro se prošao. Kaže, Bane, ništa, sad ćemo da skratimo, sad ću da te deljem. I uzme Mistriju. Uze Mistriju i krene da delje. Pinokio reče, ali ne delje se Mistrijom, Mistrijom se nešto drugo radi. Reče, Bane, nikad nisam bio ni na kakvom zanatu, te ne znam ni šta je Mistrija, ne znam ni šta je ovaj alat. Ja da sam hteo da budem zanatlija, otišao bih neki kujundžiluk, a ne u glumce. Kujundžiluk. Pa možda bi mogao da radiš pesmu Kujundžija i Hitroprelja, reče mu Pinokio. Kaže, Bane, otkud ti znaš za Kujundžiju i Hitroprelju, majke ti. Kad reče Pinokio, Kujundžija kuje, kuje i nauči šta da radi sa Mistrijom ceo dan. I na to Bane reče, lepa je pesma, čoveče. Misterija je odakle nastala pesma. Eto, mister... Eto misterije. I na to najđe Đepeto. Kaže, šta mi kvariš, dete? Sram te bilo glumcu jedan. I onda su svi otišli na pokomplet lepinju, i, a Bane je uzeo Šekspira i Nušića za prijemni i položio. I? evo, i sad mi si sijalicu ugasio. I sad stoje... A, dobro, došli smo do kraja da vidimo tabelu sa finalnim rezultatima. Pobedila je Ivana Petas, prvi. Srđan 180, Aleksandar. Evo, opet zazivno! Bane 148, Sergej 117. Ima vremena za tvoju opciju, nemoj da brinu. Ti si. Čestito ću opoziciji. Hvala. Hvala. Teška srca, ali... Svima vama koji ste glasali za mene, želim da se zahvalim. Svima vama koji niste, čekam vas na izlazu, koliko god da si ide. Ne meni niste. Ja ću ti praviti društvo. Ja ću ne društvo. Došli smo do kraja, ali čini mi se da jedna stvar nije razjašnjena. Kopko me onaj palac na dole koji ste mi dali, ako se sećate. Da, to je bilo pre tačno 14 dana. I 4 sata. I ja sam skapirao da vi u stvari glasate za moje fore, ali to nije poenta. Treba samo da glasate kako sam vodio emisiju, a ne kakve su bile moje fore. Ako smo se oko toga razumeli, uzmite svoje sprave vreme da glasate za mene. Ali ostao bi bez emisije, čovječe. Kako sam ja obavio svoj voditeljski posao, vaše glasove, molim vas, sada. Debeli. Idi na happy, debeli. Hvala vam! Ponedeljak, utorak, petak. 22 časa na prvoj, lako noć, prijetno. Hvala što ste sa nama.